Daniel P., koji je od ranije poznat policiji, inspektorima je ispričao da nema neprijatelje i da ne zna zašto bi ga neko ranio. Veliko poštovanje, dobrodošli na kanal Srbija Info. On je povređen kada je u ponedeljak uveče u bloku 70 na Novom Beogradu na njega pucao nepoznati napadač i hicem iz pištolja ga pogodio u grudi. Napadač je navodno pobegao na biciklu, a pucnjava se dogodila oko 20 sati i 30 minuta i odmah nakon prijave događaja pokrenuta je akcija Vihor koja je trajala nekoliko sati. Daniel P. navodno je šetao ulicama oko kineskog tržnog centra kada je, kako se sumnja, nepoznati napadač ispalio hitac u njega. Metak ga je pogodio u grudni koš i on je pao kao pokošen, držeći se rukama za grudi, kaže naš sagovornik i dodaje. Povređen je jukao od bolova i presavijao se na zemlji, dok se napadač nakon pucnjave dao u beg. Muškarac koji navodno ima podebeo dosije, prebačen je u urgentni centar. Daniel P. nije životno ugrožen jer metak na svu sreću nije oštetio vitalne organe, kaže izvor. Kako naš sagovornik objašnjava, veruje se da je napadač duže vreme pratio Daniela P. i da je znao njegove navike. S obzirom na to da ga je upucao u grudi, jasno je da nije reč o opomeni, već da je imao nameru da ga ubije. Inače, on je osuđivan, ima pun dosije različitih krivičnih dela, pa nije isključeno i da je sa nekim imao neraščišćene račune koji su ga sada umalo koštali života. Međutim, po prijemu u bolnicu, Daniel P. je navodno menjao izjave. On je prvo ispričao da se sam upucao slučajno, a posle toga da ga je pogodio zalutali metak. Na kraju je policajcima, koji su došli u bolnicu, rekao da on ne zna ko bi ga i zbog čega ranio, priča izvor. Ne znam ko bi mogao da puca u mene jer ja nemam neprijatelje. Šetao sam samo po kraju kada sam upucan. Preneo je reči ranjenog Daniela naš izvor. Komšije koje stanuju u blizini mesta pucnjave ispričale su da je Daniel P. nakon ranjavanja tražio pomoć. Čuli smo da je jednom komšiji nakon pucnjave pucao na vrata, sav krvav i da je jedva izustio. Molim te, vozi me u hitnu pomoć. Tada ga je čovek prevezao u bolnicu. Inače, priča se i da je napadač koji je pucao u njega pobegao na biciklu, kaže stanovnik Novog Beograda. Nedaleko od mesta na kom je u ponedeljak ranjen Daniel P., u aprilu je brutalno ubijen Luka Žižić, vlasnik lokala Ritual, u koga je pucao plaćeni ubica Stefan M., 23. Ubica je imao hirušku masku na licu, zatražio je da ode do toaleta, zadržao se nekoliko minuta, a onda ispalio kišu metaka na Žižića. Kada je pokušao da pobegne, Žižićev brat i prijatelji počeli su da ga tuku. On se nekako oslobodio i pobegao na električnom trotinetu. Istragom je utvrđeno da je ubica osumnjičen i za ubistvo Nikole Zečevića, zvanog Zeka 38, koji je ubijen u februaru 2021. u Kragujevcu, podseća izvor.